Ajde. Evo, jubilarni 10. podcast na mreži, gost nam je Aleksa Brđović, dobro poznato ime, a boga mi i prezime u našoj odbojci i zaista veliki talenat koji je mnogo obećavao i nažalost prerano je morao da završi igračku karijeru, ali eto, bilo nam je zaista drago kad smo videli da je postao član stručnog štaba Radničkog iz Kragujevca, pomoćni trener našem Žeksu Željku Bulatoviću. I evo, pričali smo stvarno, Jagljaj sad nije tu, naravno iz objektivnih razloga, ali evo, stvarno smo pričali da moramo da te dovedemo u ovaj podcast i zaista nam je drago i veliko nam je zadovoljstvo što si tu. Evo, dobrodošao, ovako, zvanično. Hvala. I evo, ajde na početku, eto, da vidimo kako se to desilo sa Radničkim, kako si se dogovorio, kako si odlučio i da se upustiš u tu avanturu, što se kaže, i kako se osjećaš sad, kako izgledaju sa tih prvih, koliko je mesec dana već. Pa pre svega hvala na pozivu. Meni je drago da sam se vratio tu odbojku. Nije me bilo, evo sad će 5 godina od 2017. na leto kad sam prestao. Došlo je iznenada, mislim iznenada. Mene je pre nekih dve do tri godine direktor iz Radničkog iz Kragujevca Vulović, ja sam igrao s njim u Požarevcu, pa se poznajemo i prijatelji smo. On me je tada još pitao da li bi bio trener. Ja nisam razmišljao u tom trenutku o tome, nisam razmišljao ni posle toga, ali ja tu sledio je poziv pre nekih 2 meseca otprilike. Ja sam se stvarno iznenadio da se mene seća, pošto retko ko od tih ljudi, što se kaže iz odbojke, su me zvali. Hvala mu na tome i razmišljam iskreno malo o tome. Pa što da ne, da probam. Ja sam vezan za odbojku ceo život, kroz oca, bukvalno od rođenja sam u tome. Tako da kad već ne mogu da igram, kad sam morao rano da prestanem, mislim da je najbolje raditi kao trener. Mislim, nema mnogo tu opcija što se tiče kad se završi karijera i dosta je teško odlučiti se i pogoditi šta raditi. Videćemo, ja sam krenuo, eto, pre mesec dana imao sam sreću da sam došao u istom trenutku kao i Željko Bulatović. Mislim, svi znate Željka, jedan od naših sigurno najboljih trenera i najtrofejnijih. Eto, 10 godina bio u Zvezdi, koliko je trofeja već uzeo, tako da za početak stvarno nisam mogao da biram boljeg trenera da sam hteo. I Radnički, ja sam ovde počeo igračku karijeru, pošto mi je otac ovde bio trener, pa posle direktor kluba, i ja sam ovde i živeo i počeo tu igračku karijeru u Radničkom, odnosno u Radničkom 2. Tako da kažem i da sam mogao da biram klub gde bih počeo ovu novu karijeru trenersku, sigurno da bih izabrao Radnički. Da, ajde sada da, evo, pričali smo Rile i ja, ajde da nam daš odmah tu neku preliminarnu ocenu naše lige i kako to tebi sada izgleda. Eto, imali ste već nekoliko utakmica, dobili ste sve, što kaže, bez izgubljenog seta, ali ajde, tek sad slede ovako, da kažemo, ozbiljna iskušenja. Pa da, sad nam sledi evo već prvo kolo ovog nastavka 29. januara, čini mi se. Igramo protiv Zvezde, pa gostujemo u Ribnici. Težak je raspored. Vidjet ćemo da li smo pravi, kao što se do sad pokazalo ovih 4 utakmice, da nismo imali izgubljen set. Ja nisam, eto, 5 godina već, nisam mnogo pratio našu ligu, nisam mnogo gledao. Ujednačena je dosta liga ove sezone. Eto, 3 ekipe, mi, Partizan i Vojvodina, čini mi se imamo po 9 pobjeda. Zvezda se malo odvojila. Interesantno je stvarno, sviđa mi se što je ujednačena liga, što svako može da pobedi. Imate dosta dobrih ekipa, na primjer Subotica sa mladim trenerom, koja igra zaista dobro, pogotovo na svom terenu. Eto, nama je taj kiks u Radničkom, nismo bili tu, ali taj kiks nam je velika greška što su izgubili prvo kolo, čini mi se, 3-2 od Subotice. Ali dobro, mislim da imamo dobre šanse za titulu. Vidjet ćemo, ekipa je mlada, ima dosta reprezentativaca, imamo kubanskog reprezentativca, odnosno bivšeg kubanskog reprezentativca, iranskog reprezentativca, vidjet ćete ga tek, čini mi se, u nastavku sezone da će pokazati sav svoj potencijal. Imamo Kovača, isto senjorskog reprezentativca, Aleksa Matić je bio na spisku reprezentacije, tako da ima dosta, Neven Majstorović, da ne zaboravim, imamo dosta reprezentativaca, to su sve dosta mladi igrače, imamo i iskusne Mirka Radovića, Vuka Milutinovića, koji igra već dosta dugo našu ligu. Tako da sada je sve super. Ja sam zadovoljan, stvarno mi ovde prija, poznajem ove ljude u klubu, poznajem ovaj grad, već sam živo ovde, tako da mislim da će to biti okej do kraja sezone. Vidjet ćemo.
radimo naporno, evo sad ova mjesec dana prije nam ova pauza, samo da nas obiđu povredi i naravno koronavirus, pošto je opet krenuo haos u državi. Da, jeste imali slobodne neke dane, kako vam sad ovaj ti trenizir? Imali smo 5 dana slobodno. Oko nove godine? Za novu godinu, da, i poslano za Božić dan i po. Moramo da radimo, mislim, dobro nam je stvarno došlo ovo, pogotovo što smo promijenili, mi smo došli skoro i Željko i ja, tako da vremena imamo sad da se ekipa upozna sa Željkom i da se, što se kaže, naradimo za dalji deo sezone i za play-off. Da, kako je, ajde, pre nego što Rile krene isto da te pita, ajde, meni stvarno deluje posljednjih godina da Radnički na čelu sa Jekićem isto i cijela ta organizacija, da oni stvarno ozbiljno rade, mislim, imaju, što se kaže, i ozbiljne planove i ljudstvo i ozbiljno pristupaju i samoj organizaciji, utakmice, marketing, vidim također da isto u posljednjih par godina onako sasvim, sasvim lepo rade. Deluje mi stvarno da je jedna profesionalna i ozbiljna atmosfera u klubu. Jeste, dosta je bolje situacija nego prethodnih godina. Imate Vulovića koji se vratio, Kragujevčanin, kao i Vlada Jekić koji ima dobru inostranu karijeru, dosta dugo godina u inostranstvu. Tako da organizacija je stvarno na vrhunskom nivou, pogotovo Vlada koji zna kako je po tim inostranim klubovima i prenuje to ovdje u Kragujevcu. Ide se korak po korak, naravno, ne može se odmah uzeti titula i ići na duple krune i tako dalje. Korak po korak imamo i mladih igrača u klubu, oni dosta rade na stvaranju tih mladih talenata i mladih igrača u Kragujevcu, što je dosta teško naći dece koje treniraju, muške dece koje treniraju u odbojku. Oni se dosta trude na tom planu, tako da nadam se će uspjeti u tome. Za sada je stvarno sve super, ja sam prezadovoljan, vidim da je Željko prezadovoljan, koji je ipak bio već 10 godina u inostranstvu, tako da kad je on zadovoljan, sve vam jasno. To je to. Tek to sam da ja pitam, ajde, što se to desilo? Ajde, mislim, niko nije ništa loše, bar da ja nisam ništa loše čuo za rad Kobilskog i to ne možemo da ne pomenemo negde sav taj njegov posao koji je ostavio zapravo, koji ste vi nasledili zajedno. Šta se to desilo? Eto, automatski po nekom vašem dolasku ekipa je živnula, bar tako deluje i to pokazuje rezultati u svakom slučaju. Neki očekivani Žeksov pečat ili šta, nešto što ste nasledili? Pa ima i pa prvo Gagi je pravio ovu ekipu, koja je stvarno ozbiljna ekipa i izabrao stvarno dobri igrače na svim pozicijama. Druga stvar, mislim da je najveći problem bio neigranje Ricarda, tehničara, koji je imao upalu pluće, koji dečko nije trenirao mjesec dana, oni su te utakmice igrali bez njega. A i bilo je dosta utakmica u tom periodu, igralo se i kup, sreda, subota, tako da je po meni to najveći problem, neigranje ipak dizača, pogotovo prvog, je teško nadomestiti. Tako da tu su pogubili neke utakmice na 3-2, malo su slabije igrali, verovatno slabije trenirali, tako da, eto, mi kad smo došli, stvarno nam se potrafilo da se dizač vratio, polako ulazi u formu, svi su bili zdravi, niko nije bio povređen, tako da krenulo na bolje. Naravno, Žekso pečat, zna se dobro kako je radio u Zvezdi toliko dugo godina, 10 godina je bio sa Zoranom Terzićem, mislim šta pričati o Zoranu Terziću, tako da je i on se usavršio, što se kažu, tokom tih godina u inostranstvu, tako da je sada sve leglo, što se kaže. E, čekaj, kako mu je palo povratak u mušku odbojku? Pa dobro, on mi priča da nema neke razlike. Da nema? Na istom nivou, da. Mislim na istom nivou. Da je dosta slično i treninzi i generalno rad. Naravno, u ženskoj odbojci su duži poeni, duže se igraju utakmice uglavnom, duže traju poeni, dok je u muškoj to kraće, pogotovo kad je dobar prijem, to je jedan na jedan, to ne sme da bude greški. Ali isto je, mislim, vratio se kao što kad je bio u Zvezdi. Nije bilo nikakvih problema što se toga tiče. Eto, rekao si sam da si, ajde da kažem, nekoliko godina bio van odbojke, mada zapravo nisi potpuno bio van odbojke, znamo i deo kojim si se bavio u međuvremenu, ali eto, ja bih voleo zaista da eto, nekim možda mlađim danas, se kaže, nekim klincima dočaramo i tebe, ti si imao zaista jednu obećavajuću karijeru i dosta stvari si ti postigao za svoje igračke dane. Eto, malo bih voleo da nam ispričaš ti tu neku priču i zašto je zapravo došlo do,
do tog kraja karijere koji je stvarno došao rano. Pa jeste, ja sam igrao relativno kratko, 4 godine u inostranstvu, 2 godine u Poljskoj i 2 godine u Rusiji. Pogotovo te 2 godine u Rusiji su mi bile dosta uspešne. Imali smo dosta uspeha i prve godine igrali smo, bili smo četvrti u ruskom prvenstvu, igrali smo finale CEB Kupa. Ništa, ja sam te 2 godine, igrali smo Final Six u Moskvi. Posle 5 dana koliko sam dobio slobodno, ne mogu tačno se setim. Naravno pripremu reprezentacije, tu su mi na u Zavodu za sport na testu telećenja našli neke ritmije. Ja nikad ništa nisam osjećao, sam pre toga 5 dana igru normalnu utakmicu, nikakav problem nisam imao. I onda je krenuo haos. Pregledi na mesec dana, na 2, na 3, niko nije znao da će to trajati, ja 5 godina i dalje mi je isto. Bilo mi je stvarno teško jer sam ja stvarno mislio, čak sam jedno vreme bio dobro, pa to mi je bilo najteže, pa su me zvali veoma dobri klubovi. Pošto povredi se dizač, treba im drugi dizač u Italiji, u Rusiji isto. Tamo negde novembar, decembar, kada sam ja bio malo bolji na tim pregledima i trenirao sam ovde u Srbiji, ali opet mi se posle povratilo, tako da nisam smeo da nastavim. Ja sam 2,5 godine sigurno pokušavao, čak sam bio u Italiji nekim pregledima, ali jednostavno specifična je, da kažem, bolest, pošto nema leka, nema bukvalno pomoći. To ili će proći samo od sebe ili neće proći nikad. Kao što meni već 5 godina nije prošlo. Eto, zanimljiva stvar. Baš kada sam pregovarao sa Radničkim pre 2 meseca, predsednik kluba iz Surguta, tamo gde sam bio posljednje 2 sezone, me je zvao čovjek da dođem. Molio me bukvalno mesec dana, svaki dan me je zvao da dođem kod njih na preglede, da tamo imaju najbolju kliniku u Rusiji i da se vratim. Treba ti 6 meseci, hoćeš ti da se vratiš da igraš, ali nisam, ja sam ovdje odradio preglede, tako da mi je bilo isto, jer stvarno bilo gde da odem, nema, bilo koji doktor ne može da mi pomogne, jer stvarno specifična bolest. Ako ne prođe samo od sebe, nema leka, nema pomoći. Tako da sam, nisam imao tu sreću, možda bi se vratio da mi je bilo u redu pre 2 meseca, sad bi možda igrao. Pa dobro, bio si u reprezentaciji jedno vreme, tako to i da pomenemo da si eto bio kod Igora Kolakovića između ostalog. Evo, a sad, pošto je već ozvaničena ta neka nova saradnja, eto, ponovo Igor postao selektor Srbije. Kako su tvoje prve neke impresije tamo? Pa meni je zaista drago što je Igor trener, iskreno sam se iznenadio da je prihvatio da dođe. Šta reći, ja sam radio s njim kao mlad igrač, u igru mislim sve najbolje. Evo, on je sada, meni je Uroš Kovačević kum, tako da se često čujemo, on je sa Igorom tamo. Mislim, šta reći o Igoru? Mislim da je jedan od naših najboljih trenera, koji je pokazao reprezentaciji, a i konačno je, drago mi je da je imao uspeha u klubskoj odbojci ove sezone. Ja se stvarno nadam, imamo dosta problema kao što i znate što se tiče muške odbojke. I da sam mogao da biram ja, da sam bio predsednik izabrih Igora, mislim da je pravi čovjek na pravo mesto u ovom trenutku teškom za našu reprezentaciju. 2 olimpijske igre nismo igrali, to sam video i po izjavama da je glavni cilj da se plasiramo na olimpijske igre. Ja mislim da ćemo sa Igorom to uspjeti da ostvarimo. Naravno, do tada imaju ove godine svetsko prvenstvo i naravno svetska liga, tako da o tom potom. Mislim da Savez nije pogrešio što su Igora doveli. Da, evo sad, ajde, kao što sam i spomenuo, kad smo razgovarali pre ovoga, da, mi smo i pričali sa Igorom malo u prošlom podcastu i spomenuli smo tebe i stvarno i on ima samo reči hvale za tebe. I evo, interesuje ga jedna stvar, onako njega i lično, a i kao selektora. da li ti planiraš da nastaviš ovako s ovim pozivom trenerskim, što se kaže, gde sebe vidiš u budućnosti, da li kao trenera ili možda na nekoj drugoj sportskoj funkciji i tako dalje, tako da, eto, to njega isto zanima, ono. Neću da budem sugestivan, ali, ali evo, zanima i nas, što se kaže. Pa sad nema nazad. Ja sam odlučio da budem trener, tako da, što se kaže, nema nazad. Naravno da planiram da budem trener u budućnosti. Sada sam, eto, kao pomoćni trener Željku.
nadam se da ću u budućnosti sigurno preuzeti neku ekipu, da li će to biti Radnički, vidjet ćemo. Ima vremena, još sam mlad, tek sam krenuo, tek mjesec, mjesec i pol dana sam ovdje. Odlučio sam se da se time bavim, tako da nadam se da ću se baviti time još dosta dugo. Neću menjati ovog puta posao, nadam se. Ako budem uspješan, to naravno zavisi od mnogo stvari. Dobro, imaš odličnog učitelja, što se kaže, ovaj, Žeksa, što si rekao, nisi mogao boljeg da ovaj, odabereš. Nisam mogao, i njega poznajem bukvalno ceo život i druži se s mojim ocem, tako da stvarno da sam birao, nisam mogao boljeg. Da. Dobro, ti si negdje bio predograđen, da kažemo, ajde, i posle tog nesrećnog kraja te igračke karijere, da što kaže, po svaku cenu, da negdje ostaneš u odbojci. Pa jeste, ja sam ceo život odbojci, ponovio sam, odnosno već sam rekao to, od rođenja uz oca sam uvijek i dolazio na treninge i bio sam u inostranstvu kada je on igrao i kada je bio trener. Tako da, zamislim da je za mene najbolje ostati odbojci. Opet kažem, nema mnogo stvari kada niste igrač koji možete biti, ili je to direktor kluba, team manager ili trener. Tako da, ja sam ovog puta izabrao da budem trener, mislim da je to najbolje za mene. Vidjet ćemo, tek sam počeo da se bavim ovim poslom. Rekao sam, zavisi mnogo stvari od uspeha, vidjet ćemo što će se dešavati u budućnosti, ali planiram naravno da ostanem ovdje. Nema više menja. Kako ti sad deluje to? Ajde, znamo da ovaj, igrači ono na terenu imaju jednu percepciju, treneri opet imaju uvijek drugačiju, pa tu onda često dolazi do nerazumevanja, što se kaže. I jesi malo sad promenio pogled uopšte na igru sa ove druge strane kad se nalaziš? Pa jeste, dosta drugačije. Opet kažem i uvijek to pričam, najlepše biti igrač, to ne može da se mjeri ni sa čim. Ali kao trener dosta više imate obaveza od pripreme treninga do gledanja utakmica, videa, protivničkih ekipa, svojih ekipa. Ja sam opet bio dizač, pa to neko ko gledam sve kroz tu perspektivu dizača kako bi on trebao da igra. Ipak, realno, najbitnije je u ekipi dizač. Tako da, dosta je drugačije. Ali opet ovdje dosta igrača poznajem, tako da mi je to iskreno lakše. S Nevenom sam igrao dugo reprezentaciju, poznajem i ostale momke. Sve su to dobri momci, dobri igrači. Tako da, za sada je sve super. Vidjet ćemo kako će biti u budućnosti. Ali dosta je drugačije, zaista. Da, sad ti s njima ostvaruješ i neki drugi odnos, otprilike sad vi niste na terenu, sad si ti kao da maltene njima šef u neku ruku, da. Ovaj, što je opet interesantno, da, ja opet ima tu i momaka sigurno koji su i stariji od tebe, ali tako, to sad opet malo... Ima, da. Ima. Mirko Radović, na primjer, s njim sam igrao u Ribnici kad sam imao 16 godina, sad sam u trenu. Sad ima, da. A Mirko je neuništiv, da. Neuništiv, da. Stvarno neuništiv. Izvoli, kako tebi se izgleda ta naša, eto, samo da se vratimo malo na tu reprezentaciju, da sad kaže Igor je došao, eto, razgovarali smo s njim, to si vjerovatno i video u tom našem prošlom podcastu, on negdje planira da se, ajde tako da kažem, da ne bude nekih velikih promjena u reprezentaciji, eto, ti si sa velikom većinom tih igrača igrao i kroz neke mlađe selekcije i tako dalje, kako... I dalje su isti igrači. Pa dobro, da li su, ali da li Srbija može da dođe do te olimpijade, eto, pomenuli smo je u nekom neformalnom razgovoru, eto, i dve smo promašili, da kažemo, sad negde podmoranje da se taj negde sistem vrati. I meni isto je najbitnije iskreno da se plasira na olimpijadu, ipak dve olimpijade, Srbija ne igrati za redom je veliki neuspeh. To su sve dobri igrači. Pogledajte u kojim klubovima igraju, sve će nam biti jasno. Evo, Uroš Kovačić je pre dve godine bio najbolji igrač u Evropi. Tako da. To su i dalje vrhunski igrači. Imamo Podrašanina koji je već, što se kaže, u godinama. Ima tu par igrača koji su pri kraju reprezentativne karijere. Ja se nadam da će svi ostati na okupu do olimpijade, da ćemo uspjeti da se plasiramo. Stvarno mislim da imamo šanse. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Sa Igorom će to biti dosta dobro po meni. On isto poznaje te igrače, sa većinom njih je radio i pre, čak kada je bio u reprezentaciji trenera i sa nekim u klubovima. Nadam se stvarno najboljim, ali o tom potom ima još koliko, 2-3 godine do olimpijade.
ali slažem se da je to najbitnije da se plasira. Da, to je sada, ajde ti, ti si praktično, aj kad je Rile ispomenuo, ti si generalno i krenuo sa ovom, ako se ja ne varam, generacijom, je li tako? Tu i Bata, Uroš i pa i Jovović, yes, ono, yes, vi ste yes. praktično igrali za, za ono, ja mislim, od kadetske pa, pa, pa nadalje. Pa da, oni su stari 2 godine, ja sam generacija Uroš, Mile, Milan Katić, Okolić, Luburić. Da, da. 93. Da. I sad se to nekako, oni su se, hajde da kažemo, isreli i svi, svi su na neki način okosnica ove reprezentacije. I sad Igor je rekao u principu da ne planira da, da menja ništa od te srži, da kažemo. Ovaj, ali hajde, mene zanima sada, evo i njemu treba, kao što si ispomenuo i ti na početku, i ta neka perspektiva ovaj, ljudi koji, koji su u našoj ligi. Imamo li mi nekog potencijala da za 2, 3, 4 godine dobijemo neke naslednike i Bate i, i Uroša i, i Potketa i tako dalje? Pa imamo i nemamo. Mislim, dobro je što ima dosta mladih igrača koji igraju našu ligu. Mogu da spomenem par njih za koji mislim da, da će možda moći da budu na tom nivou kao što su, na primjer, Uroš, Ivović, nama je to ipak bitno. Imamo Tadića, imamo Davida Kovača, koji je već bio pri reprezentaciji. Vidite Meljanas kako igra u Crvenoj zvezdi. Ovo je prva godina tako igra. Imamo evo, u Kragovicu Aleksu Matića, dečko koji ima 2-10. Što se tiče srednjih blokira, mislim da smo tu malo slabiji, a mi smo uvek bili dobri na, na tim pozicijama. Što se tiče dizača, isto mislim da imamo malo problem mladih dizača. Meni je krivo što Aleksa Bata, koji je bio veliki talent, još kad sam ja igrao u Rusiji, on je tad počinio u Partizanu i bio sam oduševljen njime, ali eto, pogrešan put je imao gde nije igrao koliko, već 2-3 godine u, u Italiji, učio se, ali on je zaista bio veliki talent. Nadam se da će se vratiti. Mislim da je on kalibra za, za reprezentaciju. Vidjet ćemo, mislim, mora dosta da se radi sa ovim momcima koje imamo. To je nama veliki problem što dosta malo dece trenira odbojku muške dece. Ja znam i po našem kampu koji držimo već 23 godine, gde bude, na primjer, 100 dece, 10 dečaka, ako bude 10 dečaka, mi slavimo. Tako da po tome vidim da je veliki problem. Moramo nekako da radimo na tome, da, da omasovimo to, da što više dece trenira odbojku. Mislim da nam je to najveći problem u ovom trenutku. Liga je, kažem, ujednačena. Kako? Kakva je situacija tu u Kragujevcu? Mislim, veliki grad, postoji jedna ozbiljna odbojkaška kultura, tradicija i sve ostalo. Eto, kako, šta između ostalog vaš klub radi da bi eto, negde privukao mlađe ove, dečake da, se, da dođe na odbojku? Pa ima. Mislim, ima dece koji treniraju u Kragujevcu, ne znam sad tačno koliki broj. Mislim da će oni da naprave u januaru da na nivou grada Kragujevca da bude besplatna školica odbojke. Mislim da je to za pionire, da se napravi neka selekcija od njih 20-ak i da se sa njima radi. Mislim, to je najveći problem i to i ljudi iz Kragujevca, isto iz kluba, dosta rade na tome. Jest, Kragujevac je grad odbojke bio i nekad, sećamo se kako je bilo kada se igralo za titulu, kakva je ovde bila atmosfera i to dosta nedostaje u našoj ligi gde su realno prazne tribine. Nadam se da će to da se vrati, pogotovo po ovim manjim mestima. Mislim da ovi momci zaslužuju da bude malo više publike na tribinama. Do, čekaj, reci mi, ajde, ti si, ajde da kažemo, ono, realno predstavnik neke mlađe generacije što se tiče ove, neke, neke naše odbojke. Evo, ti si sticajem okolnosti, ajde prosto predodređeno, opet ponavljam za neku odbojkašku priču, ali evo, verovatno znaš ove, dosta igrača s kojima si igrao. Šta je, na primjer, njih nekada privuklo, a nije neka porodična veza sa, sa odbojkom? Pa ja mislim da su to uspjesi reprezentacije u, u, u našoj državi. Ipak sećamo se kako je bilo pre i generacije Grbića, Miljkovića i dalje se priča o, o toj generaciji kada se osvojila olimpijada. Mislim da je to jedan od uzroka, a i sada je promenjalo se vreme, više dece, nema ni toliko više dece koje treniraju generalno sport, ne samo odbojku. Ne znam zašto je to tako, zaista. Ne znam kako promeniti to. Mislim, to je veoma teško pitanje.
Ajde, mene sad zanima malo, ajde, da možda malo i uozbiljimo, mada i do sad smo bili ovako prilično ozbiljni. Ali evo i ta tvoja priča, ono, spomenuli ste i ti, Rile, ovaj, način na koji si ti završio karijeru i tako dalje, i znamo da je to sad s psihološke strane vrlo teško, pogotovo u tom slučaju gde, mislim, ja znam isto, ovaj, imao sam i uvid u te, u te tvoje kartone i to kad si spomenuo i slali smo baš i u tom italijanskom institutu i sve. Ja sam video u principu da oni, ajde kao, ne mogu kažem da ne znaju šta ti, ali kao to jeste neko stanje, ali tebi je sve okej, okay, ali niko ne može da ti kaže, e, igraj. Mislim, niko neće da kao preuzme na sebe tu odgovornost. I sad, to ja pretpostavljam da je za tebi ono što si sam rekao, pa ja bih sad igrao, razumeš, ali opet s druge strane, ovaj, što se kaže, može da nastane veliki problem. Šta bi ti sada, to je sad nekako onaj primer što svi pričaju, ok, sportista si, povrediš se i šta posle toga, znaš? Šta je, jel bi ti sad, recimo, sa ovim znanjem da počinješ odbojku, da li bi uradio nešto drugačije, da li bi možda drugačije sagledao taj sport, da li bi se uopšte bavio sportom i tako dalje? Pa bavio bi se, naravno, mislim, ja sam to bio predrođen za to od malih nogu što sam rastao, eto, rekao sam već od oca. Mislim, stvarno je teško, psihološki je stvarno teško kada znate da je sve u redu, meni stvarno sve u redu. Bukvalno 99% sam ja zdrav i više od toga, ali taj 1% koji mi ne da da se bavim profesionalno, još nikad ništa nisam osjećao, nikakav problem nisam imao. Pogotovo što sam ja od 16. godine, 15. 16. godine, od mlađih selekcija do eto senjorske prestacije, celo leto zauzet, pa onda u klubu, 10 dana, 15 pauze, kao što i sada ovi reprezentativci naši imaju, to je premija. Tako da sam odjednom prestao, odjednom u 23 godine, nema više treninga, nema više ničega, i to je najteže, se na to navići, šta raditi. Da sam, ja kažem, bar da sam mogao još jedno 5-6 godina da igram lakše, opet u 30 godina, i stariji ti iskusniji i imaš drugačije poglede na život. Ovako sa 23 godine bilo mi je teško da se pronađem, iskreno. A prvo što sam čekao 2 godine da li ću moći da se vratim, a da sam na kraju odustao, stvarno mi je bilo teško da se pronađem u tom poslu. Znao sam da je ipak odbojka moj život i da sam u tome ceo život, da se u tome najbolje snalazim. I kažem, hvala Bogu da su me ljudi iz Radničkog zvali da postanem trener. Da me nisu oni zvali, možda ne bih ni bio sada ovde. Mislim, pretpostavljam da ne bih ni bio, osim ako bi se neko drugi setio. A jesi razmišljao možda o nekoj drugoj onda karijeri, šta bi eventualno radio, na primer, da sad nisi? Ne, stvarno, bio mi haos u glavi, nisam. Nisam, bavio se sa malo menadžerstvom, ali opet to je dosta težak posao. Tako da nisam se baš najbolje snalazio tamo, ipak mislim da je ovo dosta bolje za mene. Na terenu, kad sam na terenu. Da, da, da. Mogu više da pomogne. Da, ovo je kao i da jesi. Pa, otprilike. Da. Da. Da, ajde sada, evo, kad smo obrnuli ovaj jedan krug ovih pitanja i što se tiče Kragujevca i što se tiče, eto, malo i reprezentacije i ono, hajde, meni je interesantno malo da popričamo o toj tvojoj igračkoj karijeri, koja jeste bila kratka, ali kako si spomenuo i sam, bila je prilično bogata. Ovaj, igrao si kod nas, igrao si i Napolju u jakim ligama. Hajde, znamo, spomenuo si i kum si sa Urošem Kovačevićem. Hajde, kako su izgledali ti vaši, ajde, vi ste iz Kraljeva, što se kaže i to, kako su izgledali ti vaši počeci zajednički? Tu je sigurno bilo dosta ovako nekih anegdota. I da li, i s kim si još, na primjer, možda ostvario takav neki prisan odnos od igrača? Kako može da izgleda život pored Uroša? Cimerski. Toliko godina. Ludo, burazero. Ludo, da. Pa ništa, mi se družimo, eto, od 16. godine, ja sam tad prešao u Ribnicu, to mi je prvi profesionalni klub, da kažem, u Superligi. Od tad smo nerazdvojni, tad je krenula i kadetska selekcija, gde smo imali uspeha, to se već sigurno zna, osvojili smo i kadetsko evropsko prvenstvo i svetsko prvenstvo. Družim se, naravno, sa njim, družim se posle kroz reprezentaciju, a i u klubu sam igrao u Belhatovu sam igrao sa Srećkom, sa Petrom Krasmanovićem, u Rusiji sam bio 1 godine. Milan Katić, naravno, i Neven Majstorović koji im je sada tu, ali dobro, sada je se to promenilo, više nismo saigrači. Ima tu dosta igrača s kojima se čujem i dan danas.
iako se ne viđamo tako često, ipak oni su zauzeti, žive tim životom kojim sam ja živao nekada. Pa što se tiče Poljske, bilo mi je stvarno super. Belchatov je jedan od najvećih klubova u Poljskoj, a Boga mi i u Evropi. Imao sam tu čast da sarađujem sa pokojnim Miguel Angelom Falaskom, koji zaista sam mnogo naučio od njega i bio je vrhunski dizač. Tako da te dve godine sam bio drugi dizač, imao sam dosta šansi da igram, ali bilo mi je stvarno super i dosta sam naučio i dobro sam trenirao. Posle toga Rusija dve godine, tamo je zaista teško igrati, dosta putovanja, pogotovo mi smo igrali obe godine CEV kup, tako da smo morali. Ja sam bio u Sibiru, sve smo putovali preko Moskve, tako da je 3 sata do Moskve, pa onda u Češku, Grčku, gde smo već igrali vremenske zone. Tako da tu, ja mislim da sam tu i zezno po srce, što se kaže. Tamo da je nešto kliknulo. Ali bilo mi je stvarno super što se tiče igračke strane. Bio sam zadovoljan, klub je stvarno vrhunski. Ti godine su bili u vrhu, kažem, prve godine su bili 4., druge godine smo bili 6., igrali smo Final Six. Bilo mi je stvarno ekstra. Posle toga sam potpisao za Izmir, Arkaš Izmir kod Glenn Hoga, ali to što se desilo, tako da sam morao tamo da raskinem ugovor. To mi je ipak najveća žala što nisam mogao da živim u Izmiru, bar tu jednu godinu, u prelepom gradu. Jest. A, da, Izmir je baš lep. A ajde kad si već spomenuo, koji su to onda i treneri na tebe možda ostavili najvećeg traga, što se kaže, i utiska? Pa imao sam dosta dobrih trenera za ovo kratko vreme. Preko Igora Kolakovića, Nikole Grbića, Falaske. Mislim da sam kod Falaske dosta naučio, jer je on stvarno bio vrhunski dizač i dosta je samopouzdanja davao dizačima. I dosta smo radili sa njim i tehniku i taktiku, tako da sam tamo, iako sam bio mlad igrač sa 20 godina, 19-20 godina koliko sam imao, sam stvarno dosta naučio od njega. Tako da Nikola Grbić, šta pričate o Nikoli Grbiću, jedna legenda naše odbojke i svetske, i to, drago mi je što je imao posle reprezentacije ovako dobre uspehe klubske. Eto, čujem da će biti selektor Poljske, tako da želim svu sreću zaista. Da, to će biti interesantno sad i gledati stvarno reprezentativna sezona. Ali ajde, ti si bio dizač, što kaže, eto, i učio si od Falaske i tako dalje, on je stvarno, što se kaže, legenda i to. Ali koliko je, ajde, što svi kažu kao treba vremena da se dizač razvije, nemoš ti, ne znam, u 15, 16, 20 godina, tek tamo možda sa 25, 6 godina da ostvariš ceo svoj potencijal, je li to stvarno tako iz tvog ugla i iskustva? Jeste, tačno sam, znam po sebi kako sam igrao kad sam došao u Rusiju prve polusezone, pa onda prve godine, pa onda kako sam igrao drugi. Kako stariš, sve si bolji, što se kaže ko vino. Tako da iskusnici imaš više samopouzdanja i dizački i u svim ostalim elementima. Eto, meni kažem krivo, stvarno sam bio na nekom dobrom nivou posle dobre sezone u Rusiji, da sam morao da prestanem, mislim da sam mogao dosta toga da pokažem. Sad, eto, dobro, 23 godine, ali verovatno bi igrao sve bolje tokom godina. Ali to je baš prava istina da igraš sad kako je starije. Da, je li tu bitno, da, čujemo te, je li tu bitno, jesu tu bitni, ne znam, treneri ili su tu bitni, na primjer, igrači sa kojima igraš, koji te čine boljim? Ima svega, ima i do trenera i do igrača. Ako trener ne radi sa tobom na treninzima da ti ne baca lopte da dižeš svaki trening po 500 lopti, onda je to veliki problem. Nemaš ni ti samopouzdanja i nemaš veru u sebe, naravno i trener. Dosta je do trenera, da li će ti on dati tu slobodu. Opet ponavljam, Falaska, kad sam ja bio u Belchatu, on im je davao veliku slobodu. On je bio dizač, verovatno zbog toga, i bio Rijarte isto, Argentina, stvarno vrhunski dizač. I dosta sam naučio od njega. Kao drugi. Tako da ima i do svega, naravno, lakše kad imaš vrhunski igrače kao na primjer reprezentacije, gde su svi najbolji, mnogo lakše igrati sa njima nego u klubu. Ali, opet ponavljam, sve je do tebe. Ako radiš dosta, pogotovo dizač mora dosta da radi na sebi, na preciznosti. Tako da, u suštini, sve je na tebi.
To su, pretpostavljam, one vežbe sa onim košem, otprilike, Da, sa evo, košem. Dobro, nekad ne, nije bilo košava. Ja kad sam igrao nije mislim, bilo nije toliko bilo tad, košava. jel? Da, pa bilo je manje. Pogotovo u Rusiji tamo nema košava. Tamo je samo ono hard Samo rock. zima. A jeste putovali vozom tamo možda ili sve onom Nismo sve sibirskom ili avionom. samo avionom? Nijedno je let, sve avionom. I opet ponavljam, Evropu što smo igrali, to nas je stvarno dotuklo. Da. To se često igra sreda, subota, utakmice, pa se vratiš, pa vremenska zona, pa tamo je bilo 4 sata plus u odnosu na Srbiju. Odemo, ne znam, u Kemerovo, tamo je 6 sati vremenska razlika u odnosu na Evropu, pre toga smo igrali ceo kup. Stvarno je bilo teško što se toga tiče, ali liga je stvarno dobra. Pa jel ima Jedna neka, od boljih. jel ima u Rusiji neka posebna priprema za ta putovanja, otprilike što ti kažeš moraš po 6-7 sati da putuješ svaki treći dan, mislim jel ono radite bar na neku, ne znam, jel ima nešto ono... Ne. Sve su letevi ujutru, mislim, iz tog mog grada gde sam bio, u kojem 4-5 ujutru, 6 kreneš na put. Jedino je dobro što dođemo 2 dana pre utakmice, pa imaš bar vremena da se navikneš na tu, eto, vremensku zonu ili da malo odmoriš od puta. Jedino je to da je stvar, inače nema priprema nikakva. Ništa, ono... Surovo. Boga mi da, ko prođe rusku školu, taj je, brate, ono... Taj je I obučen... Željko ima iskustva sa tim. Jeste, Do pred da. mesec dana. Da, to je, i on je radio tamo i... Ajde, interesantno i to što si spomenuo, da li bi, ajde, što se tiče Žeksa, jel bi ti nekada i radio kao trener u ženskoj odbojci? Ili si samo orijentisan na muško? Pa, iskreno mislim da bih radio sad, ne znam. Tek sam krenuo da radim kao trener i u muškoj odbojci. Ipak, mislim da mi je lakše da radim u muškoj na početku svoje karijere trenerske, ali verujem da bih radio, mislim da. I pričajući sa Željkom, nema tu neke velike razlike, tako da verujem da bih radio u budućnosti. Nikad se ne zna. Da, to je ono što kaže, znamo i za Terzinu priču koji je trenirao muškarce, pa Da. je to završio kao Dosta naj... ima trenera koji su, evo moj isto veliki prijatelj Stefan Antiga, koji uzeo svetsko sa Poljacima 2014. godine i bio trener i Kanade i Varšave i odjednom eto Gurušovi u ženskoj odbojci, tako da nema pravila. A koja bi ti zemlja ovako najbolje legla sutra, preksutra ili za 3, 4, 5 godina kada ovako postaneš jedno trenersko ime i sad ti odeš negde u 3, 4, 5, inostranstvo? to je rad. Ne, sigurno ne Rusija. A što da ne? Ne. Šta? Ne Rusija. Pa, ne znam, mislim, imam tamo, znam dosta ljudi, možda zbog toga će mi biti tamo lakše da odem, ali ima dosta, Poljska je ipak najbolja zemlja za odbojku, realno. Poljska i Italija, kada bih mogao da biti. Tamo se dosta prati odbojka i već dosta dugo godina i tamo vidite sami da su stalno ili svetski lig ili svetska prvenstva, evropska, uvek se kod njih organizuje. Vole odbojku, tako da tamo je najbolje biti i trener i igrač. I pričajući sa Urošem vidim da je prezadovoljan. Uroško je toliko godina bio u Italiji, tako da čim je on zadovoljan, to je to. Da. Evo, ja bih postavio pitanje samo evo, onako što kaže, pošto se vjerojatno bližimo kraju, da li možemo da očekujemo od tebe negde, evo, što kaže, da, tako da kažem, da to prezime tvoje koje nosiš, onako, doživi neke nove velike uspehe u toj odbojci, dobro duše ne na terenu sada, ali pored. Pored, da. Nadam se stvarno da će mi se malo vratiti eto sreće kad već nisam kao igrač mogao da nastavim da igram bar do 30. Nadam se da će mi se vratiti kao trener. Vidjet ćemo o tom potom. Tek sam krenuo da se bavim ovim poslom. Tako da stvarno se nadam najbolje. Verujte u mene šta da vam kažem. Kako ne, navijamo za tebe uvek. Tako i imamo stvarno puno. Da, ajde pre nego što završimo i to me zanima, znam da ajde i Žeksi u tome sad već dugo vremena i to i ta sad odbojkaška analitika, to mislim bez toga se ne može otprilike ono. Koliko ti ono sad vremena, odnosno ajde koliko zajedno, ali ajde koliko i ti sada učiš već da ulaziš u tu problematiku statistike, analitike i svega toga. Pretpostavljam i ti kao pomoćni trener da imaš velika zaduženja u tom Ima se smislu. da. Kako se tu snalaziš?
Ja iskreno to nikad nisam volio kao igrač da gledam u te papire i u videa, ali sada kao trener to je podobavezno, pogotovo sa Željkom, tako da dosta smo radili evo, ove četiri utakmice gledanja i drugih ekipa i naših. Dobro, učim polako, mislim, tek sam počeo, ali teško mi je to palo na početku, ali sada je već lakše. Pošto kažem, nisam to volio baš kao igrač, ali bez toga se stvarno ne može u ovom trenerskom poslu. Da, ja se sećam još i ono dok je on bio i pomoćnik Igoru Kolakoviću, pa i još uvek tad je crtao na tabli. Ja. Zamislim, moraš da crtaš sad. I dan danas je to. Je li tako i dan danas? Da, radi i ona i mi pomoćnici. Nije se to ništa promenio. Boga mi, ne bih vam bio u koži. Ali ja, stvarno, bilo je ovaj... Jel imamo, Rile, jel imaš još nešto ili da ovaj... A? Ne, može, ajde ti javi ono, kao, mislim u svom stilu. Da, evo, hajde, ono, samo nam preostaje stvarno posle ovako jednog lepog, zabavnog i ovaj, a i poučnog razgovora, da ti poželimo stvarno sve najbolje i pa evo što kaže, ajdemo možda i da se obistine te neke prognoze, da budete konkurenti glavni, možda i za titulu, pa ko zna, ajde kako je krenulo, možda se tako i završi. Pa ćemo svakako onda i razgovarati krajem sezone da vidimo kako si zadovoljan i dokle ste ovako svi zajedno napredovali za ovih nekih, eto, 5-6 meseci. Hvala na pozivu. Drago mi je da ste me se setili, tako da nadam se da se vidimo u maju negde dobrim, lepim povodom. Biće sigurno prilike, biće, da. Svakako će biti lepi povod. Hvala ti mnogo i vidimo se ponovo. Ćao.